Je ovo poslednji prilog u našoj emisiji, verovatno zato što konac delo krasi. Mada je dr. Dragan Ćosić, najavljujući na početku emisije ovaj prilog, rekao da ono, ne zna, čekaj, znao ja, zaboravio o čemu ćemo da pričamo. E pa nećemo pričati o demenciji, pričat ćemo o 3D modelingu sa profesorom doktorom Petrom Kočovićem, koji je i danas došao u našoj emisiji, ali ovoga puta bez 3D štampača. Još ih nema u Srbiji. Čujem da im cena polako pada, kako god to shvatili. Neverovatno, ali firme koje se bave intenzivno prodajom, te štampače prodaju pred Novu godinu za po 2000 dolara, plus materijal za štampu. Dobro, kada vam je rođena, Petre? Apa na praznik. Malo Nova godina, suše blizu, ne možda skupimo pare, pa do rođena nam bi već bilo nekako malo više šanse. No, šalu na stranu, mada u svaku šali, nadam se, ima i pola zbilje. Ovoj 3D modeling, 3D štampači su sve više i više u opticaju. Evo sada je Porsche izbacio svoj prototip za Caymana u kao 3D, dao je u stvari softver za štampanje svog Caymana u 3D. Softver nikad nije bio problem, problem je bio kako to napraviti, a inače 3D štampa se pojavlja negde 84. godine, samo što je sada ekonomski isplativa. A onda nismo nešto baš primetili. U pitanju je robot koji ima 5 osa kretanja, praktično sad su sveli na 3 ose kretanja i to je pojednostavilo i pojeftinilo priču. Jedan robotić koji ide i popunjava materijal tako što taj predmet koji se pravi raste sad različitom veličinom. Kako je to? Čega je bio taj materijal tada? Pa ne znam kakvi su tada materijali bili, verovatno brizgana plastika, taj se metod zove na engleskom injection, onda ima sinter, oni su materijali, tu može i čelik da bude. Sinter to su opiljci čelika koji mogu da se isto ubrizgavaju i da se formira predmet i danas se to koristi. Tako danas postoje negde 5 ili 6 različitih tehnologija kojima se proizvodi taj predmet. E sad, kada smo kod 3D modelinga, može da se 3D modeluje na različite načine. Već se decenima, da ne kaže vekovima, neke stvari modeluju onako kako smo najgli to da gledamo na drvenim i metalnim strugovima, recimo. Ali to nije dodavanje. Modeliranje, ko modeliranje, tu se koristi softver koji se zove CAD i solid modelar je trenutno standard. Ali tu se materijal ne dode nego oduzima u stvari. Da, ali do sada se koristilo se tehnologije sa oduzimanjem materijala. Kako se materijal oduzima? Kod bušenja, to je jednoosna, kako se zove, operacija, jednostavno bušilica, burgija koja se okreće, ide po jednoj osi, buši rupu i materijal izlazi iz predmeta. Znači, prvi način je bušenje. Drugi način je struganje, znači dve ose, okreće se predmet i nož ide i skida materijal i dobijamo cevastog oblika razne predmete. Naravno, tu dobijamo, kako da kažem, savršene modele koji su simetrični. Cilindrični su, da. Cilindrični, sve se vrti. I treća grupa je kada predmet stoji, a alat koji se zove glodalo i operacija je glodanje, a alatka je glodalica, jednostavno ide i skida višak materijala i pravi razno razne žlebove, rupe i tako dalje. E tu postoje dvodimenzionalne glodalice, trodimenzionalne i najnovije su, znači, petoosne CNC glodalice koje proizvode ove specijalne oblike kao što su lopatice propelera, impelera, znači avioindustrija, ne znam, brodarska industrija i tako dalje. Znači najkomplikovanije oblice. To je 3D modeling sa oduzimanjem materijala. Međutim, sada je napravljen uređaj koji može da formira, da pravi objekte, dodavanje materijala. Jednostavno ide se sloj po sloj, popunjava se sve što treba u tom sloju da se popuni. Debljina sloja je negde 1650. deo od inča. Znači, vrlo sitna granulacija može da se izvede. Znači, da kažem, rezolucija je 1650 tačaka po inču, ili bolje da kažemo, znači, postoji termin koji se zove voksel ili prostorna tačka, trodimenzionalna, i to je praktično nivo uštrcavanja koji može da se popunja, može i krupnije da bude normalno. Što znači da je proces tog 3D štampanja izuzetno dug? Jeste, traje poprilično za male delove, ako hoćemo da napravimo neku vazu, to traje sat i po do dva,
ali je definitivno interesantno da svako može da krene u mali biznis sada pravljenja tih predmeta koji su sada bili za koje su bili zadužene od manufakturnih radnji do jednostavno velikih firmi koje su pravile te sitne. I koje su te dimenzije 3D štampača? Od ovolicnih do... Dimenzije mogu da budu štampača i veličine studije u kome se nalazimo. Znači, postoje figure koje su i po par metara. Međutim, to košta, što kažu, đavo i po. Ove male, gde su metar puta metar puta metar, tako da su vrede veličine kocke, evo, Amerikanci, par firmi daje ovaj novogodišnji popust, kažemo, košta je oko 2000 dolara. I šta može se tim štampačem, 3D štampačem od 2000 dolara da se uradi? Šta može se uraditi? Znači, prvo možemo da pravimo nakit i da prodajemo nakit. Nije zlatni nakit, bižuterija, ali možemo da pravimo i da prodajemo nakit prelepog oblika, možemo sve da izmodeliramo. Da li materijal kojim se štampa dozvoljava čvrstinu tog nakita? Da, da, dozvoljava čvrstinu, užasno je čvrsto i može dodatno da se obrađuje ukoliko mi to želimo. Sve što je sitno, znači vazne, možemo, već smo pomenuli vazne, ali možemo da koristimo i za neobičajne stvari. U medicini, recimo, hirurzi u jednoj američkoj bolnici prave implantate od delova noseva, ušiju i to ugrađuju. Znači, ti materijali mogu da budu i mekani, ne moraju da budu tvrdi, mogu da budu i mekani, savitljivi. Mogu da budu organski. Mogu da budu organski jer jetra, bubrezi, pluća i tako dalje takođe mogu da se naprave. Jednostavno, uskoro kad se to malo usavrši, moći ćemo da ugrađujemo veštačku, kako se zove, posle neke dobre pijanke jetru, jer tako, ukoliko nam je jetra propala, možemo da napravimo i da iskopiramo. Znači, našu jetru možemo negde da pohranimo u nekoj bazi i posle toga da napravimo i da zamenimo. To je otprilike budućnost prema Michio Kaku. Znači, nisam rekao ništa ovako futurološki iz moje glave, nego Michio Kaku je to predvideo. Tako je, da. To bi bilo baš ovako jedna dobra hik primjena svega toga. Jeste. I ono što je najbitnije, recimo, treba reći da to može da se zloupotrebi i da jednostavno pravimo puške ili tako pištolje i da možemo da jednokratno iskoristimo. Može li to oružje da bude funkcionalno ili samo da... Može za jednokratnu upotrebu, ono se mahom često koristi za jedno pucanje, jer tako može da se napravi. Može da opali? Može, normalno. Znači, štampajmo pištolje, puške, uz to pripadajuće metke, barut za te metke. Ne, kupit ćemo to, ali ovo ćemo da napravimo. Wow, to baš ovako ne zvuči ovako veselo, ali ljudska mašta nema granice, pa tako ni primjena ove 3D tehnologije. Mora malo i savest da uđe u optice. Da, tako je, i da se smanji koeficijent ljudske agresivnosti u svemu tome. E pa, evo, alarm neki nešto upozorava, verovatno da je naših predviđenih 6 minuta isteklo. Plus minut. Plus minus, pa kad je već tako, onda, hajde. Dogovorili smo se vama ili za novu godinu ili za rođendan poklanjamo ovaj 3D štampač od 2000 dolara. Ajde, gledat ćemo da jedan obezbedimo ovde što pre, da vidimo kako to radi. Dobro, profesor Petar Kočić će to i doneti onda ovaj studio da nam to i pokaže. A sad je došlo vreme za odjevu emisije i za doktora Ćosića, koji će naravno reći i to bi bilo sve u današnjem izdanju Pola rotora. Pa neka tako i bude onda. Hvala. Molim.